Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio za Badnje veče 2002. godine u Novom Kneževcu. I taj događaj ne sme nikada biti zaboravljen, jer je ostavio traumu ne samo na građane Novog Kneževca, nego bogami na sve ljude iz tog perioda. Mnogi ljudi u Novom Kneževcu nikada se nisu oporavili od ovog događaja i dan danas sanjaju strašne snove i sa užasom pričaju o tom događaju koji se desio na Badnje veče. A šta se zapravo desilo? Kao što i svi znamo, Badnje veče je uvod u jedan od najradosnijih hrišćanskih praznika, zapravo najradosniji. Kod pravoslavaca je 6. januara, a 7. je Božić. I šta se zapravo dešavalo tog dana? Badnje veče, kao Badnje veče, ljudi su doneli badnjake u svoje kuće, mnogi su ostali da provedu Badnje veče u krugu porodice. Međutim, mnogi ljudi odlaze to veče i provode se sa društvom tako što sede u nekim kafejima, piju piće ili pričaju o nekim lepim stvarima. Pričaju o nekim uspomenama iz prošlosti, kako je nekada to bilo, kada su oni bili mladi, mali i tome slično. Sećaju se nekih lepih vremena kada su bili recimo srednjoškolci ili vojnici i tako druže se do ponoći, a onda odlaze kući. Aksentije Belančić iz Novog Kneževca upravo je tako planirao da provede Badnje veče 6. januara 2002. godine. Otišao je da se nađe sa nekim svojim drugovima i dogovorili su se da zajedno odu do obližnjeg kafea iz kraja kako bi igrali mali remi. I Srećko odlučio je da Badnje veče provede sa najboljim drugovima igrajući remi. Dogovorili su da to bude njihov omiljeni kafe Big Rouge i to su i uradili. Došli su u 8 časova, kafić je već bio pun. Ljudi su bili veseli, smenjivali su se, kako je Srećko rekao, dolazili su ljudi i odlazili. Nismo, kaže, ni obraćali pažnju ko ulazi i izlazi, samo smo obraćali pažnju gdje je konobarica kako bi pozvali piće. Inače, Snežana, konobarica koja je radila u šanku, ona je znala malte ne sve goste koji su bili te večeri u kafeu. I kako je kasnije govorila, sve su to bili ljudi iz Novog Kneževca. I sada Srećko sedi sa svojim društvom, igra remi, ustaje, ponekad odlazi i do WC-a i kako kaže, primetio je da društva koja sede za stolovima stalno su nova, a i bogami smenjuju se oni koji su u šanku. I u jednom trenutku, kada je odlazio tako do WC-a ili kada bi izašao napolje kako bi se javio na telefon, primetio je da je u kafe ušao Nenad Nadrljanski zvani Ciba. On je znao tog momka, znao ga je da je iz Novog Kneževca, iako je bio dosta mlađi od njega, jer Aksentije je bio čovek koji je rođen 1943. godine, imao je 60 godina, a Nenad je rođen 1969. godine u Kneževcu i bio je star 33 godine. Znali su se oni svi iz tog mesta, jer kao što sam rekao, Kneževac nije veliko mesto, ima 15.000 stanovnika. I šta se sada dešava? Kada je ušao Nenad, Aksentije kaže, znam ga kao čoveka koji nekada zna da bude jako dosadan, jer želi uvek da bude nešto u pravu i zna da se posvađa sa ljudima. I kaže, sa njim nikada nisam hteo da igram remi, jer tu bi stalno ispala neka svađa i moralo bi da bude onako po Nenadovom. I bolje je da se sklonim po strani, igram sa svojim proverenim društvom karte, ne želim da se raspravljam uopšte sa mlađim ljudima. I tako je i bilo. Kaže, Nenad je otišao, stao je pored šanka, naručio je piće i tu je bio i Vinko Šišić. Srećko kaže, Vinko Šišić je bio 10 godina mlađi od Nenada, tačnije, Vinko je rođen 1958. godine, takođe u Kneževcu i bio je u tom trenutku star 44 godine. I onda su oni stajali sa Nenadom
uz šank, pričali su nešto, a u jednom trenutku Srećko je primetio da njih dvojica počinju malo glasnije da pričaju i ispalo je to kao da se svađaju. I svi su to primetili koji su bili za tim kartaroškim stolom, međutim, jedan od ljudi koji je igrao sa Srećkom karte rekao je ne obraćaj pažnju tamo na njih, oni će da se pomire, na kraju krajeva badnje veče je. I sada moram da kažem i to da ljudi iz Kneževca vrlo su tolerantni jedni prema drugima. Tamo su uglavnom po nacionalnom sastavu većina su Srbi i to veče su slavili badnje veče i Božić, a posle njih je po nacionalnoj strukturi najviše je Mađara koji su jako tolerantni prema Srbima i Srbi prema njima i zajedno slave sve svoje praznike. Svi su oni malte ne u Kneževcu kao jedna familija. Poštuju se i cene se i to je na kraju krajeva ta vojvođanska priča. Nikada nije bilo ni jednog incidenta na nacionalnoj osnovi. I sada je u tom trenutku Nenad počeo da se svađa sa Vinkom Šišićem. Svi su očekivali da će to ubrzo da se smiri i na kraju to se i desilo. Nastavili su da piju piće, da se grle, da pevaju neke pesme koje su se pevale tu sa radija, jer konobarica je odmah namerno pustila neku popularnu narodnu muziku kako bi podigla raspoloženje. Svi su zaboravili na malopređašnju svađu između Nenada i Vinka. Na kraju krajeva to je bila bezazlena neka raspravka. O ničemu se nije radilo što je bitno. Malte ne, ljudi su i zaboravili da je došlo do nekog malo jačeg tona, tu pored šanka. Konobarica to više nije ni registrovala, tu su se naručivale ture i ture pića. Zvao je i Nenad, zvali su svi momci koji su pored šanka. U jednom trenutku počeli su neki mladići iz kafeja da zovu piće za ceo kafe. To je onako omanji kafe koji je imao svega 5 stolova i šank. I bili su tu oni stočići gde je moglo da se stoji. I sve u svemu, kako je Srećko rekao, bilo nas je bogami 50-ak ljudi. I onda su ljudi zvali onako ture pića, pevalo se, počela je i igra, igrale su i plesale neke devojke. Sve je to bilo onako prelepo. I atmosfera se zagrevala. Svi su očekivali da će ta priča da se prenese i na sutrašnji dan, da će Božić proći u jednom slavlju i veselju, kao što je i bilo do tada svake godine. I Srećko se sa svojim društvom dogovorio da ostanu i da igraju karte do ponoći. A onda, kako je rekao, idem kući kako bi se odmorio jer sutra treba da dočekam položajnike i da sa familijom proslavim Božić. Sve je to bilo onako po dogovoru, išla je atmosfera napred, ušli su već u 10 časova, odnosno u 22, već je krenula onako prava pesma, igranje, zezanje. Neki su pričali kako su nosili badnjak od crkve da bi palili, ovi drugi su pričali kako očekuju sutra za Božić goste iz Novog Sada, ovi drugi su pričali kako očekuju isto da im dođu neki gosti iz unutrašnjosti, pa onda zajedno idu do Mađarske, tamo narednog dana posle Božića i sve je bilo baš cakum pakum. To je trajalo do 22 časa i 30 minuta i odjednom pakao. Kako je rekao Srećko, u jednom trenutku ja sam pomislio da je eksplodirala neka plinska boca. Nešto je strašno tresnulo i video sam da neka tela lete preko mene, a jedan mladić je pao preko našeg stola. Nisam znao zapravo šta se desilo, samo sam čuo ciku, vrisku i plač. Devojke koje su bile u kafiću vrištale su i plakale, a okrenuo sam se u pravcu šanka, video sam veliki dim, sva stakla koja su bila po zidovima srušila su se. Takođe, piće koje je bilo u šanku, znači one flaše, sve su bile polomljene. Curilo je piće na sve strane, bio je veliki dim. Tako priča, akcent je Srećko Belančić. I u jednom trenutku on je
otrčao do konobarice, uhvatio je za ruku i izveo je napolje. Tada je primetio da je ona krvava. Neko se od mlađih ljudi iz kafea setio, pozvao je hitnu pomoć i policiju. Došli su i vatrogasci. Tek onda kada je Srećko ustao kako bi pomogao svojoj prijateljici konobarici da uđe u vozilo hitne pomoći, primetio je da ne može da stoji na levoj nozi. Uhvatio se za koleno i osjetio je neku toplinu. Shvatio je da krvari. Nije znao zbog čega. A onda kada je došla policija i kada je ponovo ušao unutra da vidi šta se dešava sa njegovim prijateljima i poznanicima, saznao je užasnu stvar, da je neko bacio bombu. Ni manje ni više nego bombu. Nije pukla nikakva boca, pukla je takozvana kašikara, odnosno ručna ofanzivna bomba M53P. Hitna pomoć je iznosila ranjene, povređene i preplašene ljude. A onda je policija saopštila i strašnu vest da ima i nastradalih osoba. Koje je to oružje, ta ručna bomba kašikara M53P? To je ručna defanzivna bomba maslinasto-zelene boje koja se proizvodila na prostoru bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i bila je u sastavu JNA. Vrlo opasna bomba i koristila ju je vojska. Ona služi obično kod pešadinaca kada koriste da li napad ili povlačenje, koristi se u pešadiji kao lično naoružanje. Masovno je korišćena, nažalost, u građanskom ratu koji se dešavao na prostorima bivše Jugoslavije tokom 90. godina. Svuda je korišćena i koristila se na taj način pošto se baca iz zaklona zato što ima veliku količinu eksploziva u sebi, teška je oko 400 grama i kada eksplodira veliki broj gelera se rasipa i leti na veliku daljinu, u radijusu do 15 metara. Znači, veoma razorna bomba i na otvorenom, a možete da zamislite koliko je to opasno kada eksplodira u zatvorenom prostoru kakav je recimo kafić. I zamislite, vi sada sedite i igrate karte, odjednom prasak, ne znate šta se desilo, da li je pao plafon u kuhinji, da li je eksplodirala plinska boca ili odjednom na vaš sto pada neki mladić koji je sav krvav. Svi vrište, jauču, vi ako ste ranjeni ne osjećate tu bol, pokušavate da nekom pomognete, kao što je u ovom slučaju uradio Srećko. Jer on se ne zove Srećko, ali je odlučio da 6. januar više ne obeležava kao verski praznik, nego da ga obeležava kao svoj novi rođendan i odlučio je da svoje ime onako za sebe i za svoju familiju promeni iz Aksentije u Srećko. Jer kako kaže, taj dan je za sve koji su preživeli pakao tog kafića je zapravo novi rođendan. I nažalost nisu svi preživeli. Kako je uviđaj odmicao, saznalo se da ima i ljudskih žrtava. Tačnije, poginulo je te večeri 5 ljudi, a 6 je bilo teško ranjeno. 10 je bilo lakše ranjeno. Te strašne badnje večeri, koja je trebala da bude uvod u najradosniji hrišćanski praznik, stradali su sledeći ljudi iz Novog Kneževca. Aksentije Čobanov, zvani Kečeta, rođen 1935. godine i u tom trenutku je imao 67 godina. Veoma častan i pošten čovek. Svratio je posle paljenja badnjaka da popije piće sa svojim komšijama i da časti ljude u kafiću zbog praznika. Stradao je takođe i Karol Gal, Mađar, čovek koji je svake godine dolazio da sa svojim pravoslavnim komšijama proslavi badnje veče. On je rođen 1969. godine i u trenutku svoje pogibije imao je svega 32 godine i bila mu je 33. Takođe je stradao i Dušan Jočić, koji je rođen 1945. godine, u tom trenutku pogibije ima 57 godina. Stradao je i Milivoj Markov,
zvani Pukan, rođen 1958. godine, u trenutku pogibije imao je 44 godine. Ranjeni su teže i lakše Vinko Šišić, rođen 1958. godine, u trenutku ranjavanja star 44 godine. Takođe je teže ranjena Snežana Balinski, rođena 1960. godine i tada je imala 42 godine. Teže je ranjen Tibor Markus, rođen 1963. godine, u tom trenutku star 39 godina. Ranjen je i Janko Mađarac, rođen 1954. godine, u tom trenutku star 48 godina. Ranjen je i Robert Mihok, rođen 1972. godine, u tom trenutku star svega 29 godina. Takođe je ranjen i Aksentije Belančić, zvani Srećko, rođen 1943. godine, u tom trenutku star 60 godina. Inače, ovaj pakao u Big Ružu, koji se desio u 10:30 uveče, priredio im je, kako su svi kasnije govorili, a kako je utvrdila i policija, sasvim slučajno Nenad Nadaljanski, mladić koji je bio poznat u gradu kao Ciba, rođen 1969. godine, star 33 kada je nastradao. Kako je policija kasnije saopštila, istraga će detaljno utvrditi šta se tačno desilo i kada oni teže ranjeni svedoci budu mogli da daju izjavu, ali je pretpostavka da je Nenad greškom izvukao osigurač iz bombe. Zakačio ga je dok je izvlačio novac iz džepa svoje jakne gde je bila i bomba, izvukao je osigurač i ne znajući da je aktivirao bombu. Usled eksplozije i snažne detonacije, Nenad je prosto raznešen, jer bomba mu je pukla, znači tu pored stomaka. Možete da zamislite, glavna silina se desila upravo njegovoj blizini, a osigurač koji je izvukao iz bombe nikada nije pronađen, iako je policija detaljno radila uviđaj. Kako su rekli, nije isključeno da je možda završio i u njegovom telu. Ako je ostao, kažu, u jakni, u džepu jakne, da ga nije izvukao vani, nego da je ostao u džepu, moguće da je od siline eksplozije isti osigurač uleteo u telo nesrećnog mladića. Kažem nesrećnog, ali ovaj mladić je bio pre svega pijan i na kraju krajeva ja se sada pitam, kao neko ko bar pokušava da bude normalan u ovom ludom vremenu, ko to nosi i zašto nosi bombu u džepu? Onda koliko sam ja obučavan, barem da rukujem tim bombama koliko toliko, znam da taj osigurač, ako nije pre toga vađen i vraćan ko zna koliko puta iz kog razloga, prvi put se jako teško, ne jako teško, nego teže se izvlači. Znači, treba vam baš snaga. Ako je bio zablombiran fabrički, da nije pre toga izvlačen iz kašike, odnosno iz osigurača, on bi, da je zakačio osigurač, izvukao bombu napolje. Ne bi mogao tako lako da izvuče osigurač. Međutim, on je najverovatnije, ko zna koliko puta izvlačio i vraćao taj osigurač. I sada koliko se ja sećam, na policijskim studijama imao sam i bojevo gađanje sa takvom bombom. Bili smo na poligonu i upravo smo bacali tu bombu koju sam naveo, M53P. Osigurač se izvlači, jako se cimne, uhvatite snažnu bombu, držite za kašiku, izvlačite prstom osigurač kada vam naredi komandir i držite bombu ovako u ruci, čvrsto onako za kašiku, jer sve dok držite kašiku nije aktiviran osigurač. Onaj koji ste izvukli, znači osigurač u ruci, možete da vratite nazad ako vam to naredi komandir. Međutim, na bojevom gađanju bomba se baca, jer je suviše rizično da neko ko je pitomac vraća bombu. I onda kada vam komandir, koji je pored vas, on je znači iza vaših leđa,
kada vam naredi da bacate, vi ga slušate, on broji do 3, na 3 bacate bombu i onda ležete zajedno s njim u sklonište. Bomba koja je bačena posle 15 sekundi eksplodira. Bez obzira koliko god da ste daleko bacili, ona posle 15 sekundi eksplodira. I ja se dobro sećam kada je ta bomba pukla, to je bio znači jedan strašan prasak, i sećam se fijuk gelera koji su leteli iznad skloništa u kome sam ja bio. I moram da kažem da ta bomba napravljena od najjačeg TNT eksploziva, znači unutrašnja strana je obložena čeličnim gelerima koji su u vidu sitnih čeličnih kuglica. Ima na stotine takvih kuglica unutra. I te kuglice su veličine otprilike kao zrno graška. Sada, koliko su one jake, sada ću vam reći. Krug koji je bio meta, onako obeležen nekim krečom, veličine prečnika 5 metara. Bili su nakucani neki kočevi i okolo je bilo 10-ak takvih kočeva oko tog kruga i na njime su stavljeni policijski panciri. Panciri koje policajci nose u intervencijama. Također je stavljan i policijski šlem koji je bio tada od neke specijalne plastike. I mogu vam reći da policajac koji uspe da ubaci u taj krug i kada se desi detonacija bombe, kada posle odemo da proverimo da li ste pogodili krug ili ste ga promašili, mogu vam reći da policijski pancir ne može da izdrži snagu ove bombe. Probuši jednostavno onaj geler to. Zamislite kolika je to snaga. Na kraju krajeva taj geler probuši automobil. Ima snagu malte ne metka iz automatske puške. Takvu probojnu moć ima. U poređenju, da vam kažem, mnogo jaču probojnu moć ima nego pištoljski metak. Ovo sam sve pričao da bi vam dočarao koliko je ta bomba opasna. I to kada puca znači na otvorenom prostoru, a u zatvorenom to je strašno. Jer ako su zidovi od nekog čvrstog materijala, recimo ima betonski stub, može da se napravi rikošet. Ne mora geler da ostane u zidu. Može da napravi rikošet i da posle taj geler, iako je prošao kroz nekog, daleko bilo, može da se vrati ponovo i da ubije opet drugu osobu. Ovaj nesrećni Nenad iz samo njemu znanih razloga je nosio na Badnje veče bombu. I ja moram još nešto da kažem. To nigde nisam pročitao obrađujući ovaj slučaj, ali i ovo je jedna od pretpostavki. Možda je ovaj Nenad, za koga kažu da je bio pomalo i incidentan, možda je to veče imao neku sasvim drugu nameru sa tom bombom. Za njega kažu da je on neiskusan sa oružjem, jer nije učestvovao nigde u nikakvim vojnim vežbama, niti je išao na bilo kakvo ratište. Sada, pitam se, da li uopšte dok je služio armiju, ako ju je služio, da li je imao kontakt sa pravom bombom? Jer on je bio u mirnodopskim vremenima, ako je služio armiju, možda je bio intendant, možda uopšte nije bacao bombu. Sada, možda je njemu, pošto je neiskusan, nije bio po ratištima, možda je njemu neko prodao tu bombu, a nije mu ni objasnio da je pre toga izvlačio osigurač. Možda Nenad nije ni znao da taj osigurač može da se izvuče i da se vrati. A s obzirom da je bilo Badnje veče, možda je bombu poneo sa namerom da je u ponoć negde baci, jer ja ne znam zašto ljudi praktikuju to. Da kada prođe ponoć u oči Božića, pucaju iz svih mogućih naoružanja, pa u jednom periodu posle ratnih dešavanja upravo su bacali i bombe. A mi pričamo o periodu Badnje veče u oči Božića 2002. godine. Još uvek je narod pun oružja i još uvek se nekontrolisano puca. Ne verujem da je Nenad poneo bombu kako bi raspravljao sa nekim ljudima oko nekih problema u prepunom kafiću tom bombom. Još manje da je aktivira, jer na kraju krajeva on je prosto bio pokidan od detonacije. Jeste bio incidentan kad popije, u smislu da se raspravlja, ali nije bio ono lokalni kabadahija koji je premlaćivao ljude bez razloga, nije bio znači sklon upotrebi
nekog oružja tipa noža, potezanja flaše ili nanošenja nekih teških telesnih povreda. Na kraju krajeva nikada nije krivično odgovarao ni za šta. Ličio je na sve, samo ne na čoveka tipa Ranka Rubežića, koji će izvaditi bombu i nekoga lupati po glavi dok mu ne plati reket. Znači, obrađivali smo u Zločinu iz senke i takve situacije, ali generalno Nenad zvani Ciba nije bio tip kakav je bio Ranko Rubežić. I nije došao u kafić da izvuče tu bombu i sada da raspravlja o nekoj situaciji tako što će pretiti njome. Moje mišljenje je da je imao nameru da je u ponoć negde baci. I ja apelujem na sve vas, nemojte to da radite. To je najgluplja stvar i najgluplji način da proslavite neki praznik. Bez obzira da li je Nova godina, Božić, Uskrs ili bilo šta. Nemojte od nekog najradosnijeg praznika da pravite ratnu situaciju i front. Jer to nije u skladu sa nikakvim hrišćanskim vrednostima. Gdje piše u Bibliji da morate da prangijate, da pucate iz bilo čega? Ne, trebate da poželite u ponoć i sutra dan dobro nekom čoveku, da mu oprostite dug, da mu oprostite neku uvredu, ali iz srca, iz duše. I ako treba nešto da uradite, a da se to čuje, nema veze, uzmite 1000 dinara, ako niste u mogućnosti više, i uplatite u neku humanitarnu svrhu, nekoj donaciji za održavanje sigurne kuće za žene, ili recimo nekoj klinici gde se leče mala i bolesna dečica. Budite humani na taj način, jer humanost se ne pokazuje koliko ste novca dali. Za nekoga je malo 1.000.000 eura, a za nekoga je mnogo i 100 eura. Budite normalni, pošteni ko što i jeste, i ako verujete u Boga, ponašajte se onako kako verska doktrina nalaže. Volite bližnje punim srcem i na pravi način i volite sve ljude. I onda ćete biti sjedinjeni sa Bogom. A za to sjedinjenje nije vam potrebno nikakvo oružje. Pogotovo ne bomba. Vi ulazite u kafić prepun veselih i mladih ljudi. Hoćete da platite naručeno piće. Srećni ste, a niste ni znali. Pričam znači o Nenadu, ovom nesrećniku. A nije ni znao da je upravo tom porudžbinom naručio smrt za najbliže ljude koji se nalaze oko njega i koji su mu naravno bili dragi. I učinio im je veliko zlo. I ne samo njima, nego i njihovim porodicama, a učinio je zlo i svojoj porodici. I svake badnje večeri Novi Kneževac se seti ove strašne stvari koja se desila u kafeu Big Ruž i niko više u Novom Kneževcu ne puca niti za Božić, niti za Novu godinu. I to je ispravna stvar. I mi treba da se ugledamo na građane Novog Kneževca i ovo što pričam iz tog razloga, jer ovaj masakr na Badnji dan u Kneževcu ne sme nikada biti zaboravljen. Treba da nam bude pouka za sve nas. Ovde nisam večeras pričao o nekom momku koji je bio mafijaš. Pričao sam o običnom čoveku, građaninu jednog malog, mirnog vojvođanskog mesta, koji je ponekad to mesto koje je svojom mirnoćom prelazilo malte ne i u neku monotoniju i u dosadu, biće poznato po tome kada se budu nabrajala mesta u kojima je nekada izvršen neki masakr. Dragi prijatelji, šta god da radite u životu, prvo dobro razmislite da li je potrebno da neke poteze činite. Bez obzira da li je to bezazleni izlazak u grad i eto hoću da ponesem novi pištolj koji sam kupio i imam dozvolu za nošenje. Šta će vam pištolj i šta će vam dozvola za nošenje? Nema ništa gore nego kada nešto uradite brzopleto i posle zbog toga se kajete čitavog života. I ne možete ispraviti tu priču. Vreme se ne vraća, nažalost, unazad i nema popravnog. Ima samo kajanje do kraja života. I da se ne biste kajali, uvek izbrojite do 10.
prikočite oružje, ostavite ga kod kuće, ako ga imate na urednu dozvolu, a ako imate eksplozivne naprave tipa bombi ili nekih drugih mina, pozovite najbližu policijsku stanicu, to recite dežurnom policajcu zašto ga zovete ili otidite lično, oni će organizovati kontradiverzivno odeljenje da dođu i da na najsigurniji način to zlo odnesu iz vaše kuće. Jer kad tad neko će napraviti grešku i ta bomba će jednog dana da opali. Da li će to biti vaš sin, unuče ili praunuče? Ali ne zaboravite, to oružje je opasno i posle 100 godina, kada ga neko pronađe. I možda će neko dete, kada vi više i ne budete živi, recimo vaše praunuče, da pronađe tu bombu i ne znajući šta je, igrajući se sa njom, može da nanese zlo sebi, celoj porodici ili možda celom komšiluku ili, kao što je u ovom slučaju, celom gradu. Dobro razmislite da li treba da imate u svojim kućama ovakve opasne stvari ili treba da vratite to institucijama koje su jedine obučene da tako opasne stvari uništavaju na mestima koja su predviđena za to. I zato ovu emisiju sam posvetio upravo tome da apelujem na vas, oslobodite se svih opasnih materija koje posjedujete kod sebe. A mi se, dragi prijatelji, vidimo u sljedećoj epizodi Zločina i senki. A do tada pozdravlja vas vaš Braca.